U svom prvom obraćanju Vladimir Orlić, predsjednik Narodne skupštine Republike Srbije, rekao je da državna politika ima nespornu podršku naroda, što je pokazano na predsjedničkim i parlamentarnim izborima. Nastavit ćemo da sprovodimo politiku koja je učinila ovu zemlju slobodnom, nezavisnom, samostalnom, naglasio je. I opozicija i pozicija hvalili su njegovo obrazovanje. Završio je matematičku gimnaziju, diplomirao na elektrotehničkom fakultetu u Beogradu i gde je na smeru za telekomunikacije 2011. stekao i zvanje doktora nauka elektrotehnike i računarstva, i to pre 30. godine. Od izuzetnog borca za glas naroda do politički neblagonaklonog prema opoziciji. Ovako bi Vladimira Orlića, novog predsjednika Skupštine Srbije, nije baš nov, ali skoro je postao, opisali političari u zavisnosti i analitičari da li s njim sarađuju ili su mu suparnici. Orlić je oštar polemičar, a nekada je preterano oštar, kažu analitičari. Oni koji ga bolje poznaju ističu da je reč o odgovornom, mladom, vrednom, porodičnom čoveku. Vladimir Orlić, predsjednik Narodne skupštine, naš gost. Dobar dan. Predsjedniče, dobro dan, dobrodošli. Hvala vam na vremenu koje ste izdvojili da gostujete na televiziji Tanji. Dobar dan, bolje vas našao, i pre svega hvala vama na pozivu i naravno dobar dan svim gledalcima. Hvala. Prvo što sledi vama kao drugom čovjeku države, kakvi su vaši utisci o sinoćnjem obraćanju predsjednika Republike Vučića naciji i koje biste najvažnije akcente iz tog njegovog obraćanja izneli? Siguran sam da je cela Srbija sa velikom pažnjom gledala obraćanje predsjednika Republike Aleksandra Vučića sinoć, u kom je izneo kompletnu, detaljnu situaciju sa kojom se suočavamo ovih dana, pre svega što proživljavaju Srbi na Kosovu i Metohiji. I to je doslovce teror. Doslovce teror, vi kada vidite šta se dešava bukvalno iz sata u sat, ne možete to da nazovete drugim imenom. Juče, inače, to ste verovatno negde u programu i vi propratili, bio Međunarodni dan ljudskih prava. Juče pričate o tome šta se sve dešava u svetu i kako je gde, a onda se zapitate je li moguće da taj svet ne reaguje na ono što se dešava jednom narodu, srpskom narodu, u sred Evrope. U kojoj godini, u kom veku? Dakle, da se ljudima na taj način najbezobzirniji mogući krše njihova osnovna ljudska prava svakoga dana. I na to svi ćute. Dakle, mi ovde govorimo o tome. Predsjednik Aleksandar Vučić svakoga dana. I pitate se da li je moguće da to niko drugi ne vidi, ili ako vidi da im je do te mere nevažno, da neće jednu reč da kažu. A zapitate se kako bi reagovali, šta bi se dešavalo da se to, na primjer, dešava njima. Ili njihovim građanima. Da neko to pokušava da radi. Dakle, bukvalno sve čega se dohvatite, sve što bi trebalo da se podrazumeva u ovoj godini, u ovom veku, bilo gde, a pogotovo u sred Evrope, tim ljudima je uskraćeno. Dakle, od onog elementarnog prava na život. Gde ste još čuli da se danas, na primjer, kažnjava za verbalni delikt? Da neko negde nešto kaže i onda, poput ovih Kurtija i njegove ekipe iz Prištine, dođu, čoveku stave lance na ruke, bace ga u zatvor i sad naganjaju se tamo hoće li da robija godinu, dve ili pet, zato što je rekao nešto što njima, njihovim ušima, za Boga ne prija. U političkom smislu. Nikakav zakon prekršio čovjek nije. Nikakvo pravilo narušio nije. Ništa. A to se dešava. I to rade, dakle, bezobzirno, samo zato što na taj način hoće da pokažu Srbima, e, vama ovde života nema. I koliko ljude ugrožavaju fizički svakoga dana. Vi imate upade ROSU, što je ne samo protiv svih dogovora koji su upravljeni tokom ovog mučenog dijaloga koji traje tako toliko dugo koliko traje, ide kako već ide. Ne ide nikako. Dakle, to je protiv svih elementarnih prava, ljudskih prava, ako hoćete. Da upadaju sa dugim cevima, zastrašuju ljude, maltretiraju malu decu, upadaju u vrtiće. To se nije znalo, izvinjam se što vas prekidam, dok predsjednik nije pokazao sinoć one slike. Pokazao je, dakle, šta rade upravo ovih dana, da ne bi ljude lagali, pošto lažu. Sa pričama ne dešava se ništa strašno i nema tu nikakvih ni specijalnih jedinica, ni nikakvih dugih cevi, nema oklopnih transportera. Onda vidite na fotografijama koje pokaže predsjednik Srbije kako svega toga ima. I te kako ima. I ne da ima dugih cevi, nego ima onih koji sve vreme drže prst na obaraču.
dok ljudi maltretiraju, upadaju im u porodične kuće, traže tamo da pretresaju prostorije bez ikakvog obrazloženja, uništavaju ljudima i porodični posao od koga žive, hapse, privode, hoće da vode u Prištinu, da bacaju tamo u kazamate. Ne možete da verujete šta tim ljudima rade. Sve vreme šaljući na taj način poruku. Vama ovde života nema. I što pre, vi lepo svi odavde da odete i da vidite kako će svi problemi da prestanu. Dakle, to je ono što Kurti radi sve vreme. Pokušava da protera u potpunosti Srbe sa Kosova i Metohije. I svaki potez koji vuče, potez je u tom smeru. Zbog toga su ljudima zabranjivali i da izlaze na izbore, zbog toga su ljudima zabranjivali da izađu i na referendum. Kada smo se izjašnjavali o našem ustavu, zabranjuju im kretanje, pretim oduzimanjem imovine, pretim drakonskim kaznama, sve vreme ih fizički maltretiraju, prebijaju doslovce ljude. I sada vidite iz dana u dan samo novu krizu prave. I ko se sa tim bori, ko pokušava u tom potpunom haosu i potpunom bezumlju da zadrži na neki način mir, jer je ugrožen svakim od ovih poteza o kojima govorimo sada. Naravno, naša država i predsednik Vučić na prvom mestu, koji pokušava da u tom dijalogu nešto za nas napravi u doslovce nemogućim uslovima. Ali nemogućim. Vi kada preko puta sebe imate nekoga ko otvoreno govori, kao što Kurti kaže, ne priznajem ništa, neću ništa da uradim. Zajednica srpskih opština, pričajte vi o tome još narednih 10 pa puta 10 godina, ja to neću da uradim nikada. Kako možete da kažete da dijalog neki vodite? E, u takvim nemogućim uslovima, bori se. Predsednik Srbije govori o tome otvoreno i kaže celom svetu. Nemojte više da se gađamo vašim licemernim frazama. Nema nikakve dve strane koje vi treba da pozivate na bilo šta. Postoji Kurti, postoji Priština, koja sa svoje strane neće da ispuni svoje obaveze. Naprotiv, pokušavaju da naprave situaciju sve gorom svakoga dana, uništavaju srpski narod na Kosovu i Metohiji, njih da ubedite da urade šta treba i da se ponašaju i ole, racionalno ako može, pa onda ima smisla da govorimo o bilo čemu. I samo ta strana pravi problem sve vreme, a mi sa druge strane pokušavamo da sačuvamo taj mir i stabilnost neku za sve. Dakle, ne samo za Srbe, nego i za Albance i za sve druge, jer ovo što Kurti radi bukvalno vodi ka tome da napravi pakao i za Srbe i za Albance, ali i za sve koji ovde žive. E, ali moram da vas pitam, politička borba je politička borba. Dakle, legitimno je napustiti parlament, napustiti vladu, što su uradili poslanici Srpske liste u jednom trenutku. Dati ostavku, odbornici u lokalnim opštinama na severu Kosova da daju ostavke, gradonačelnici i tako dalje, sve to politika. Ali nije li Kurti otvoren prostor činjenicom da je 600 policajaca Srba sa severa Kosova dalo otkaz i faktički ostavilo 4 opštine bez srpske policije? To što Kurti hoće da protumači kao otvoren prostor za sebe, to smo videli. Dakle, odmah čim su politički predstavnici Srba na Kosovu i Metohiji, inače potpuno opravdano, u potpunosti opravdano, rekli, nećemo ovome da učestvujemo jer vi briselski sporazum ne poštujete. 10 godina mi sporazum poštujemo, 10 godina mi radimo sve što je do nas, a 10 godina vi nećete tu jednu jedinu stvar koja je bila vaša obaveza. Najveća obaveza, obaveza koja se odnosi na bezmalo pola tog sporazuma, a to je zajednica srpskih opština. Vi to nećete uraditi. Nije to sporno, političari. Šta je onda uradio Kurti? Policajci. E, šta je uradio Kurti? Dakle, pričamo o prostoru. Njega zanima pre svega ovaj politički. On je rekao, aha, e sad ću ja dekretom nekim svojim da kažem ovo će da budu predstavnici Srba u privremenim institucijama lokalne samouprave. Pa će neke svoje da ubacim tu, a onda da ispričam svima, e vidite, ovo su predstavnici Srba i sad dalje sve što ja budem radio, bit ću uz njihovu saglasnost, odnosno moći ću da kažem da su Srbi sa mojim potezima daljim saglasni. A koji su mu dalji potezi, i to znamo. Da završi posao oko takozvane vojske svoje, da ukine, bukvalno ukine Srbima njihova prava koja su bar malo negde na neki način garantovana. Dakle, i pravo na jezik, i pravo na predstavljanje, i pravo da budu zaštićeni dvostrukim većinama. I za to je pokušao da ubaci svoje ljude i u parlament takozvani, ali ono što je posebno bilo važno, kao navodne predstavnike Srba u vladu. I tu je, sećate se, izmislio Rašića i Trajković, ljude koji, ja ne znam da li imaju u svojoj kući sve glasove. A da njih predstavi kao predstavnike Srba, što je apsolutno nemoguće. I Srbi na Kosovu i Metohiji naravno sa tim saglasni nisu. Niko nije. Da to pitate, na primjer, ove i sveta koje pitamo šta ćemo sa ljudskim pravima Srba. Pitate, izvinite, u kojoj to državi može? Može to u vašoj zemlji? Jel može bilo gde, Belgiji, Nemačkoj, Francuskoj, Italiji, bilo gde, neko da dobije 0,17% na izborima, a vi onda kažete,
ti si onaj koji je pobedio i ti ćeš sada da nekoga predstavljaš. Pa to nigde nema. Slažem se, jer nas pitam za 600 policajaca na severu Kosova koji su dali otkaz. I što se policajaca tiče. Dakle, tu postoje jasna pravila, definisana tim sporazumima koje smo mi negde tamo potpisali i usaglasili, ali koja opet njima ne znače ništa. Jer po tim pravilima na severu mogu da budu prisutni samo oni policajci koji pripadaju toj organizacionoj strukturi, što znači Srbi. A kad oni odu kući? Ali šta ćemo sa neophodnim saglasnostima? Dakle, ne samo oni koji su zaduženi za policiju u tom delu Kosova i Metohije, nego i sa predstavnicima opština. Dakle, ne može, po tim sporazumima, Kurti ne može da šalje svoje duge cevi tamo bez saglasnosti Srba. Ni na koji način. Ne postoji način. A sve što radi, to je da laže. Da laže i izmišlja. Ali da ima 600 policajaca, ne bi ih slao. Jel nije slao? Pa nego šta nego je slao? Znači, on to radi sve vreme. On to radi sve vreme, šalje Rosu kako mu se prohte i maltretira Srbe i krši sve sporazume i baš njega briga da li je srpskih policajaca 6 ili 600, on krši sve sporazume. I to hoću da vam kažem, da mi ne ulazimo u igru natezanja šta bi bilo ako bismo stvari postavili ovako ili onako. Kurti svakako, svakako neće da poštuje ono što je njegova obaveza i svakako ide na to da problem napravi i da život Srbima na Kosovu i Metohiji zagorča. Dakle, trenutno ne postoji način, ne postoji scenario da vi kažete, e, ajde sad ćemo da idemo ovako pa će to nečemu da vodi. Dakle, to je potpuno bezumlje, potpuno iracionalno ponašanje. I onda kad vidite sa čim se suočava Aleksandar Vučić, pokušavajući da taj dijalog vodi, jasno mi je zašto kažem da su to potpuno nemogući uslovi. I ono što bi najvažnije bilo, aj malo da dođe do glave onima koji sve to gledaju sa strane i koji mogu bilo kakav uticaj na Kurtija i na Prištinu da izvrše. Dozovite ih pameti. Dozovite ih pameti, jer ovo što sada prave, to je bukvalno užas. I svakim svojim narednim potezom oni taj užas čine realnim. Videli ste da su ljude ponovo počeli na pravdi Boga da hapse, samo zato što hoće i na taj način dodatno da maltretiraju i njih i njihove porodice, ali i sve ostale. Ne mogu više da izmisle ništa. Kad nekoga hoće da baca u zatvor, da kažu zašto je kriv. Pa se sada, kao ona najgora vremena, kad je taj verbalni delikt bio negde moguća stvar. Miloradov. Dovode dva svedoka, izmišljaju, jeli? Ne, a to pitate sad ovi iz Evrope. Ne, kaže Miloradov, vidite, to provocira me malo. Znam da vas dvojice imate tu vrstu razmene mišljenja na svaku temu. Vi ste rekli u ona najgora vremena. E, a pitate sad recimo ovi iz Evrope. Gde to ima? Da neko dovede ovaj dvojicu koji će da slažu bilo šta bez dokaza jednog i da na osnovu toga čoveka osudite. Toga nema nigde. Zašto je Vučić sinoć pomenuo 17. rekao je 17. decembra. Očekujemo najveće pritiske od 17. decembra. Očekujemo dolaske u Beograd. Dolaske u Beograd, dakle, kod predsjednika Srbije će dolaziti ponovo različiti predstavnici ovih velikih i moćnih država da saopšte svoje viđenje, svoje predloge, ali šta je za nas najvažnije? Za nas je najvažnije da mi imamo potpuno jasnu svoju državnu politiku. Onu koju, naravno, lično predvodi predsjednik Aleksandar Vučić i koja je dobila nedvosmislenu, snažnu podršku naroda. Čuo sam to u vašoj najavi. Jeste tih 2.250.000 glasova, direktnih glasova ljudi u ovoj zemlji za predsjednika Srbije. To je znak šta Srbija misli, šta Srbija osjeća. Šta je narodu i na srcu, ali šta ljudi očekuju od svoje države. Tu politiku očekuju. I kada vam kaže Aleksandar Vučić, tu ćemo politiku da vodimo, to znači čuvat ćemo naravno mir i stabilnost, ali to naravno znači i čuvat ćemo bezbednost Srba na Kosovu i Metohiji i nećemo da dozvolimo da nas plašenjem i vikama nateraju da mi uradimo nešto protiv sebe, nego ćemo da se borimo mudro, hladne glave, postojano. To znači da ljudi to podržavaju. Izjasnili su se, rekli su. Dakle, tu ćemo politiku da vodimo i dalje. I uz sve pritiske koji su zaista teški, najgori ikada, i verovatno će posle 17. da budu još gori i još teži, mi ćemo sigurno tu svoju politiku da vodimo. Predsednik Srbije na prvo mesto, ali da to bude potpuno jasna poruka svima. Svi u našoj zemlji koji državu predstavljaju na bilo koji način i ubedljiva većina građana ove zemlje tu politiku zastupa i naravno svog predsjednika u toj politici podržava. Tako da bit će sigurno teško, ali borit ćemo se jer mi nemamo što drugo da radimo. Nemamo opciju sem da se borimo. Predsjednik Vučić ostaće u istoriji zapisan kao prvi predsjednik koji je praktično zatražio dolazak snaga KFOR-a
da zaštiti i Srbe za... Ne, ne, naš... Mi ćemo mehanizam da pokrenemo za naš... Ne snaga KFOR-a, nego naših snaga. Srpske policajci vojnike. Naših snaga da dođu prema rezoluciji 1244. Verujete li da će komandant KFOR-a doneti pozitivnu odluku? Iako neki kažu, kao recimo moj drug Ostojić, da po rezoluciji 1244 on to može i ne mora. Pa čekaj, juče je predsednik rekao da ne očekuje. Pa znam da ne očekuje. A ti ga nisi slušao? Ne, ja sam ga vrlo pažljivo slušao. Imaš minus. Nema minus. Rekao je predsednik Srbije da nije realno da će oni to da prihvate. I da ono što mi možemo da očekujemo, to je da će da traže bezbroj nekih različitih izgovora, a zašto to neće da urade i da nam objašnjavaju kako to nije neophodno i da oni drže situaciju pod kontrolom i sve što može da vam padne na pamet, sigurno će sve to da kažu i još puta dva. A čekajte, a zašto mi onda to radimo ako nije realno? Zato što na to imamo pravo. Zato što to tamo piše, u toj rezoluciji piše da mi imamo pravo da se vrati do 1000 naših pripadnika vojnog i policijskog osoblja. Dobro. I mi ćemo to da tražimo. I tamo, kada pogledate jezik i čitaju to precizno i u originalu na engleskom jeziku i u prevodu na srpski da bi naši ljudi razumeli predsednik Srbije, formulacije su takve. Da nije pitanje da li imamo pravo. Nesporno imamo pravo. Utvrđeno je da imamo. I ako bi se ponašali korektno i fair, jedino što bi mogli da urade to je da kažu u redu. Samo da vidimo kada, na koji način. Ali čim treba da se on izjasne sa svoje strane, bilo kako, onda očekujete da će tu ideju da sabotiraju. Za nas je važno, da mi pokažemo da smo na to spremni i da to hoćemo da uradimo i da ne može sutra niko da kaže da taj mehanizam nikada niko nije ni pokušao da upotrebi. Inače to neki iz opozicije prebacuju vlastima. To prebacuju oni koji su bili na vlasti, a nikada im nije palo na pamet da ništa slično traže. Ne, ne, oni koji... Koji? Pa svi. Ko nije bio na vlasti? Govorim ovima koji podržavaju vladu kad je u pitanju neuvođenja sankcija Rusiji. Na taj deo opozicije, mislim. Imate među njima... TZV patriotski. Imate među njima svega i svačega. Šta će ti TZV? Pa zato što oni su patriote. Imate među njima svega i svačega i uglavnom ovo sad što vi pričate, to služi za njihove međusobne obračune. Da jedni kažu da su najveći Rusi na svetu, drugi da kažu da su najveći zapadnjaci na svetu. Što bi glasali Putina, oni kažu... A ti kad dođemo do državne politike, ni jedni, ni drugi, ni peti, niko neće državnu politiku da podrži. Jeste videli da smo bili u Skupštini Srbije, dolazio predsednik Aleksandar Vučić da govori o Kosovu i Metohiji upravo. O toj temi upravo. I to zato što su oni tražili, svi zajedno, i ti levi, i ti desni. I sve odgovorio. Jer se sećate nekoga od njih da je tokom te rasprave rekao u redu, mi hoćemo da podržimo ovo što država radi. Pa makar simboličnu poruku da pošalje time što će da glasa za jedan izveštaj koji nema spornog teksta, nema u njemu ničega što bi nekoga zabolelo ili mu smetalo ideološki ili ne znam kako, nego teksta koji kaže Srbija je kao država uradila to i to, podržala narod na ovaj ili onaj način, finansirala nešto. Dakle, da na taj način, podigavši ruku, kaže... Glasam za izveštaj da se vidi da postoji neka saglasnost oko nečega smo zajedno, na istoj smo strani mi ovoj zemlji. Niko od njih to nije hteo da uradi. Tako da ti što će da se reklamiraju kao ne znam kakve patriote. I to je najobičnije licemerje. Najobičnije licemerje. Što ne tražite, što ne tražite, što ne tražite. Da treba da pokažu, nisu pokazali nikad ništa. A ti su također bili na vlasti, da vas podsjetim. Jesu oni tražili? Nisu tražili nikada. I sve ovo što pričaju... Pa ih pitaš, a što niste proglasili zakon o okupaciji? Nisu oslobodili. Dakle, i ti danas najekstremniji levi i najekstremniji desni bili na vlasti, to bili zajedno. Zajedno bili na vlasti ljudi, da se oko toga razumemo. I šta su radili? Nikad ništa. Ali bukvalno nikad ništa. Ja sam skoro gledao to, našli su ljudi iz 2000. godine, jedna od predizbornih tačaka DOS-a. Znate šta je bilo? Integracija Kosova i Metohije. Tad su ljudima prodavali tu priču. I onda sad kad vidite ta ista lica ili oni koji su nasledili ta ista lica, da pokušavaju 22 godine kasnije ljudima istu laž da prodaju po drugi put, ne možete da verujete, jer zaista misle da niko ništa ne zna i ne pamti. A zajedno bili na vlasti i ovi što kažu Kosovo je nezavisno i ovi što kažu aj puške da uzmemo. A naravno, kad kažu puške da uzmemo, ne misle na sebe, nego misle neko drugi puške da uzme i neko drugi da gine. Nikada nisu razmišljali na taj način, jer da jesu drugačije bi se ponašali kad su bili vlast. Dakle, sve radili, samo da oteraju problem i muku što dalje od sebe. Nek se dešava tamo što god hoće, nek vršljaju, neka rasturaju srpski narod. Koja je sudbina tih ljudi, šta im se dešava, baš ih je bilo briga. Dozvolili i 2004. i pogrom, dozvolili 2008. i ono
proglašenje takozvane nezavisnosti, dozvolili onu bukvalno sramotu, bruku nacionalnu pred Međunarodnim sudom pravde, i to ne samo dozvolili, nego i oni napravili, oni inicirali. Sve su to radili dok su zajedno bili na vlasti. I sad da vam dođe bilo ko od njih i kaže, a ne, ja sam za nešto drugo. Za šta si? Kad si to shvatio? Jutro spre podne. Dok si se oblačio, pa si shvatio da imaš sad neku novu politiku i neku novu priču si smislio, jer će to na nekim izborima možda neki glas da donese. Ne. Šta zaista misliš? Šta zaista umeš? I šta zaista hoćeš da radiš? Ti si imao priliku da pokažeš. Svi vi zajedno. I tad kad ste bili na vlasti, uništavali ste državu na svaki način, posebno na pitanju Kosova i Metohije, posebno srpski narod tamo. Tako da, da li će neko sam sebe da proglasi patriotom, izvuče zastavu iz, ne znam, unutrašnjeg džepa sa koa, to više nikoga ne može da fascinira, ja, niti bilo koga da nemoj ti Milorada, nemoj Milorada, danas vidiš, sam i gost, vidiš uvaženi da gost. Se predsednik Skupštine slaže sa mnom da su to tako zvane patriote. Dobro. Ne, ako pričamo o ovima što vole sebe da zovu opoziciju. Da. Ovi što bi glasali za Putina vrlo pre nego za bilo kog Srbina. Svi su zajedno u tome. Dakle, tu među njima nikakve razlike nema. To se gađaju svađama na sve moguće teme. Znate šta je to? To je samo zabava za one koji gledaju prenos. Gledaju prenos skupštinski ili sa konferencija za medije. Ali evo, sada ćete biti na isto. Postoji jedna stvar oko koje su saglasni, jel znate, samo jedna. Koje? Znači, kad god treba da se kaže nešto protiv Aleksandra Vučića ili protiv državne politike, tu su zajedno. Ali sada ćete svi vi biti zajedno protiv Borkove rezolucije o uvođenju sankcija Rusiji. Borkova rezolucija koju nikako da stavi na dnevni red, jel tako? Pa dobro, ajde Milorade. Ajde pa, prešli smo skupštinu. Pa jel to aktuelno nije? Ne, ja sam htio da kažem da ovim izlaganjem... Vi ćete biti protiv, a bit će i takozvana patriotska opozicija. Jeste sigurni? I ko su vam ti uopšte? Znači, znate čemu sam se smejao? Gledao sam pre neki dan u ovim njihovim novinama. Znate što kažu, da nemaju nikakvu medijsku slobodu. Oni kažu da vi stojite iza Borkove. Slušajte sad ovo. Slušajte sad ovo. Po tim nekim njihovim novinama gledam, hvale se. Bio sastanak, dolazili evropski zvaničnici, pa između ostalog došli u Skupštinu Srbije. I sad oni se sami hvale, kaže, na sastanku sa opozicijom. Kaže, svi smo mi, osim jedne žene iz Dveri. A svi ostali. Kaže, smo bili na liniji poruke da treba da se usaglašava naša spoljna politika sa politikom Europske unije. Zamislite to. Znači, aha, oko toga kad treba pred Evropljanima da se govori, vi ste svi saglasni. A onda ćete da izađete ovde pred kamere na konferenciju za štampu za domaću javnost i da pričate, ne, ja nisam baš toliko, ja sam malo manje. Ja sam protiv Borkove, tako ću da kažem. Pa jel vidite, dakle, kakvo je to licemerje i kakva laž na svaku temu, ali bukvalno na svaku. To se zove politika. Bukvalno na svaku. Možda je važnije o tome, sa svim ovim što ste do sada rekli, pokazujete ono što smo i mi rekli u najavi, da ste vrlo oštar polemičar, što ja... A je li ovo počela polemika? Nisam primetio. Nije polemika, nego... Ajde, hoću da vas pitam... Jel niste sigurni da li će glasat? Kad će to da bude na dnevno? Evo, neutralno pitanje. Na tu rezoluciju, važnije je za ovu zemlju da je juče usvojen taj budžet za narednu godinu. O tome sam teo da popričam. Jeste. Kako ocenjate, gospodine predsjedniče, amandmane opozicije koji su bili upućeni povodom tog budžeta? Od kojih nijedan nije usvojen. Pa dobro, dodajte, ajde. Pa što to i to nisi rekao? Za te takozvane amandmane ni sami glasali nisu. Tako da jasno vam je koliko to sve zajedno vredi i čemu služi. Mislim da govorimo otvoreno. Izvolite. Zašto oni podnose amandmane? Uopšte. Bilo kakve. Znam, bio sam poslanik. Sećate se toga. Da bi im to bio izgovor da govore u prenosu. Pa, normalno. I to tome služi. Ali samo tome, ljudi. Yes. Samo tome. Tu kad pogledate šta je sadržaj, tu ničega drugog nema. I njima jasno. Tu i tamo ima neki... Mislite da zbog televizije, zbog kamera govori? Pa naravno. Pa to i oni sami kažu. Kažu, aha, ako nam, ne znam, odbor skrati spisak amandmana za 20, oni su nama zapravo suštinski oduzeli pravo da mi govorimo toliko i toliko minuta. Vidite da ih samo to zanima. Nije tu pitanje, nešto sam dobro predložio i stvarno smatram da je važno, pa bi bilo dobro da postane sastavni deo zakona i za to se borim. Ne. Oni se bore za minut, dva, pet, koliko hoćete, u direktnom prenosu dodatnih. U većini. U sve ono što već imaju. U većini. Ima tu i tamo nekih amandmana gde neko stvarno se jadan trudi od opozicije. Ali sada nema. Jer znate šta, da ima tako čega, kako bi se taj ponašao? Na racionalan način. Došao bi valjda kod skupštinske većine i rekao, e ljudi, ovo stvarno mislim da je dobro i važno, ajde da pogledamo zajedno. Pa porazgovaru i pokuša da dobije valjda većinu za svoj predlog. Jer da bi nešto bilo usvojeno, to zavisi od većine. Ako niko neće, čak i da pokuša da se većinom razgovara, onda vam je jasno da on i ne želi, ne očekuje da nikakav predlog njegov bude sastavni deo bilo kog zakona.
Dakle, ne radi on to zbog toga. On to radi zbog prenosa. A budžet je naravno veoma važan, to je najvažniji zakon koji država donosi i ovaj naš, rekao bih, na ozbiljan način, odgovoran način, reflektuje državnu politiku koju vodimo. U svakom smislu. Dakle, tu se vidi i šta smo radili prethodnih godina i na ekonomskom planu, planu privrede. Na osnovu toga mi možemo danas neke prihode da planiramo, pa onda odatle da finansiramo sve ono što su planovi, a vidite i koji su to planovi. Pa tu vidite, u tom budžetu se nalazi povećanje penzija koje je najavljeno već i jedna etapa već realizovana. Juče je već su penzioneri dobili, da. Počele isplate sa onim povećanjem novembarskim, tako je. I sada od januara idu nova povećanja, to je kumulativno preko 20% i o tome je govorio predsjednik Vučić ne jednom nego više puta. Na februarsku penziju. Tako, to se kada krenu isplate vidi narednog mjeseca, ali tu su i povećanja plata. I to su ogromne stvari. Vi kada pogledate u kakvim su problemima danas svi živi, ali svi živi, i ovi mnogo veći, mnogo bogatiji od nas. Pa koliko muku muče da uopšte sačuvaju neko radno mjesto negde. Njima na pamet ne pada da se oni bave tim da negde povećavaju plate. Oni gledaju da sačuvaju ovo što imaju. A jedna mala Srbija ipak uspeva da obezbeđuje nove investicije, da otvara nova radna mesta. Vidjeli ste predsjednika i sa novom investicijom koja je došla, fantastične nove tehnologije. Mi sada pričamo u Srbiji o električnim automobilima da se ovdje proizvode. Znači, to vam pokazuje šta mi radimo sve to vreme. I u sve to, ne samo da čuvamo radna mesta i obezbeđujemo nova, nego i povećavamo te plate i povećavamo te penzije. To vam je najbolji mogući pokazatelj koliko ima smisla i koliko uspešna jeste državna politika koju vodimo. To se sve kroz budžet vidi. I šta drugo finansiramo na osnovu toga, naših čuvenih 10 autoputeva, brzih saobraćajnica. Ko to još radi? U ovom trenutku u Evropi, dok svi gledaju kako da prežive, ko to još radi sam Srbije? Ja ne mogu da se setim jednog primjera. Ajmo malo o raspravi. Evo upravo ti dajem šlagvort. Želim da vas pitam, da li vas politički narativ koji danas čujemo, recimo u Skupštini, na neki način prevazilazi onaj rečnik, da tako kažem, iz prošlosti? Da li je nešto posebno drugačije, ne znam, na ovoj raspravi budžetskoj nego na onoj rebalansu? Ne, nema veze s budžetom. Ili kad smo bili na temu Kosova i Metohije. Generalno o političkom narativu danas u Skupštini. O svađama, vređanjima, o tome pričaš. Pa daj, govori srpski. To je uvek slika. Narativ, šta ti ta reč znači? To je sad moderno. Pa moraš da znaš šta znači ta reč. Znam ja vrlo dobro šta znači. Ovaj, mora i rečnik za gosti i gledalce. A da li ste svesni da je uvek odgovornost najveća onih kojih ima najviše? Da mi je, kažu, po dinar za svaki put kad sam čuo tu rečenicu i kad sam na nju odgovorio na sljedeći način, pa bismo bili bogati svi zajedno. Odgovornost za to šta će čovjek da izgovori je pre svega na tom koji izgovara. Znate, ne možete da krivite većinu kad se nađe neko u manjini, nedvosmislenoj manjini, koji ustane i krene usred programa uživo da psuje majku. Predsjedniku poslaničke grupe Aleksandar Vučić Zajedno možemo sve. Dakle, ne može većina da bude odgovorna što se primitivac na taj način ponaša. A to je ono što mi gledamo u toj sali. A kako će da reaguje na... Za to jeste odgovorna. Jeste. I kao što ste vidjeli, reaguje na pristojan način. Ne tako što onda uključi mikrofon pa krene da mu uzvraća identično i da psuje njemu bilo šta. Ne. Nego tako što pokazuje da odgovornost, da razliku od toga i takvih i njemu sličnih, a rekao sam vam već, svi koji sede tamo na toj strani, nikakvu ja tu suštinsku razliku ne vidim. Ni u zaista nekoj politici, niti u načinu ponašanja. Dakle, da može drugačije od toga. Pa neće da mu psuje ništa, nego će da mu stavi do znanja šta je država uradila, kakva je razlika između onoga što kao realan rezultat imamo danas u odnosu na njega i njegovo vreme. Pa ako će on zbog toga da bude kivan, nek bude koliko god hoće, a to je njegov problem. Možda bude ljud samo na sebe, svoj nemar, svoju nesposobnost i što su nekada vreme ove zemlje i živote ovih ljudi trošili na to samo kako sebe da obezbede i sopstvene džepove kad su trebali o drugima da brinu. Ali tu svoju nervozu ne rešava sam sa sobom i najbolje bi bilo u sebi. Ništa besmislenije nema od toga da uključite mikrofon i da onda krenete da se ponašate kao kočijaš. A recimo to gledamo sa te strane sali, to sve vreme. Znate, počeo je ovaj saziv tako što su krenuli sa psovkama, uvredama i kada vidite bilo koji ministar da govori. Ono što dolazi nakon toga, dobacivanja i čudo. Dobacivanja, ali do te mere neartikulisani zvuci da ne znam kako bih vam to opisao. Ne znam kako bih vam to opisao, da li postoje reči koje su za to već smišljene i napravljene. I onda zamolite jednom, peti, pedeseti put, ako može bez toga, vidite da ne može. Vi onda dignete ruke. Tako da, ko je u Narodnoj skupštini, tomu je sve jasno i mislim da se oko toga trenutno ljudi ne nerviraju, razumeli su. Tako je, kako je, nikad bolje biti neće.
što bi rekao Petković, di se nikad, nikad bolje biti neće, ti su ljudi takvi kakvi su. I to je prosto to. Narodni predstavnici. Gospodine predsjedniče, vaši... Možda je takav narod. Zorane, ako možda dozvoliš da postoji još jedno... Nije takav narod. Još jedno možda... Ima možda nekih 2-3% ljudi koji tu vrstu histerije vole. Ali nema više od toga. Nisu ljudi... Nije naš narod do te mere neozbiljan i neodgovoran da to voli. Ali diže gledanost. Ne znam nekada da li im više ide u prilog kad ih ljudi takve vide ili bi im bolje bilo da ih takve ne vide. Pa recite nam, gospodine predsjedniče, šta pričaju poslanici kad znaju da, recimo, nema direktnu prenosu? Kako se ponašaju? Da. Pa postoji značajna razlika između toga kada je kamera uključena i kada nije. Dakle, da su neki histerični i sa njom i bez nje, i to je također tačno. Ali postoji nemali broj njih koji sede mirno onog momenta kada vide tamo onu crvenu lampicu da je uključena, odmah skaču i počinju da prete. Te, mi ćemo Vučiću ovo, mi ćemo ono levo desno, isključi se lampica, sednu nazad i onda prelistaju nešto, odu na ručak. I vidite da to samo tome služi. Jer ti ljudi nisu stanju da ponude ništa drugo. Nisu zbog toga ni došli. Oni su došli za to da uhvate kameru, da budu u kadru, da budu negde vest dana na ovim njihovim televizijama, da dobiju naslovnu stranu njihovim novinama i to je to. Dobro, ali da budemo iskreni, šta se dešava kada i predstavnici vlasti nekad, da tako kažem, pređu granicu ili upotrebe slične? Vređaju. Znači, je li tu isto važi ono što ste rekli, svako je odgovorno za svoje? Uvek to važi, to važi za sve. I ja kad govorim o tome, i kad govorim o većini, ja naravno govorim u množini, uključujući sebe. Sedao sam ja u tim klupama i znam kako je nekada teško neizdrživo. Pa evo, 2014. Izbrojite koliko je. Dakle, nekada je neizdrživo čoveku da sluša najodvratnije moguće stvari, najgore moguće stvari, a da ne reaguje. Morate da reagujete. E, onda je uvek pitanje procene na koji ćete način to da uradite. Ali ono što vam odgovorno kažem, većina parlamentarna nikada nije primenjivala nesrazmernu silu u raspravi. Nikada. Onog momenta kada pretaraju u uvredama, u odvratnim rečima, u pretnjama, dobiju odgovor. I bude to nekada i oštar odgovor. Da, to je tačno. Ali nikada niste videli da se neko ponaša lepo i pristojno, pa ga onda, ne znam, zli naprednjaci ili ko već napao na pravdi Boga. Ne. To se ne dešava. Dakle, ako se ponašate na pristojan način, to sam ja rekao svima. Vi to ne dozvoljavate. Očekujte da ćete dobijete odgovor dobar i još bolji od onoga što ste zaslužili. Ali ako mislite da ćete pretnjama, histerijom, bukvalno neartikulisanom vikom ili time što ćete, ne znam, nekome da kažete psujem ti majko, a posle ću da te prebijem, da fascinirate ljude i onda da se većina pred vama povuče zato što ste takvi, to je nemoguća misija, to se nikad neće dogoditi. Nikada, da vam bude jasno. Dakle, na taj način vi da bukvalno pogazite volju narodu ne možete. Jer kad bi se povlačila većina pred takvim ponašanjem, to bi bilo gaženje narodne volje. Nije narod glasao za to. On je glasao za to da većina provodi onu politiku koja je dobila podršku na izborima. Koja je politika dobila podršku na izborima? Evo da se vratimo na početak. Pogledajte 2.250.000 glasova u prvom krugu za Aleksandra Vučića. To vam znači tu politiku koju on predvodi. Što znači tu politiku i kroz izborne liste koje su se kandidovale za naš nacionalni parlament i koje su rekle da tu politiku podržavaju sledi, da će sutra da je provode. Tako da neće sigurno da dozvoli Skupština da histerična manjina, agresivna, koliko god bila glasna, ubedljiva je manjina, da ona gazi tu izbornu volju. Vaši politički suparnici, gospodine predsjedniče, dozvolite mi, često nemaju dobro mišljenje zbog neke retorike koju vi birate u duelima u skupštinskim obraćanjima. To sam vam rekao. Uvek je srazmerno onome čemu odgovarate. Uvek tako. Dobro. E sad, što se njima ne dopada odgovor zato što ih ostavlja bez daljeg teksta, to je druga stvar. Ali ponovo isto pitanje, odnosno ista vrsta problema. Tu su onda nezadovoljni sobom. Ako nemaju šta da zastupaju, ako nemaju argument, i ni trebalo da ulaze u polemiku bilo kakvu. A nemaju i ne mogu ni da imaju. Jer znate šta? Ajde, uzmite temu bilo koju. Ako hoćete da se priča samo strogo, ozbiljno, znate, onim dosadnim rečnikom koji govori samo o rezultatima, aj dajte jednu jedinu oblast gde bi oni rezultatima mogli da pariraju državnoj politici. Toga nema. Nema ljudi. Hoćemo ekonomiji. Da, vi imate dokaze, govorite o dokazima. Na koju temu da pričaju? Pričamo o ekonomiji, oni koji su ostavili pola miliona ljudi bez posla za vreme jednog jedinog mandata jedne vlade. Pola miliona radnih mesta izgubili. Ali sad vi isto radite što su i oni radili. Koje? Pa
Pa, oni 10 godina nisu na vlasti, ako mislite na one koji su bili pre... A oni su pričamo 10 godina da poredimo pričali o Miloševiću. Ne, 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 samo pričamo o tome da poredimo rezultate. Ja sad poredim rezultate. Ja kažem, hoćete da pričamo suvoparnim podacima. Ok, šta je vaš rezultat? Vaš rezultat je 500.000 izgubljenih radnih mesta, ali tako? I šta treba da poredimo s tim? U Titovom sistemu učili smo u školi sve u odnosu na 39. godinu, kako je bilo pre rata. Neki njihov rezultat od prošle godine. Titovo vreme. Znate neki njihov rezultat od prošle godine da uzmemo njega? Nema, nema. Od prošle godine? Tako je, nema. Znači uzimamo njihov rezultat. Ne mogu da imaju rezultat. Znači uzimamo njihov rezultat koji imaju. Je li tako? Pa kako opozicija? Tad kad su ga imali, kad su bili vlast, nisu bili opozicija, taj rezultat uzimam. Sa tim ćemo da poredimo. I tad su izgubili. Izgubili, tako je. Izgubili sa pravom, jer, na primjer, tih 500.000 radnih mesta izgubili. Ali to je njihov rezultat, kad god je bio, je li tako? Saglasni ste. Šta je rezultat današnje politike? Da ga uzmemo na današnji dan ili pre godinu dana, ali taj rezultat poredimo sa njihovim. E, ovaj današnji kaže 440.000 novih radnih mesta, obezbeđeno prethodnih nekoliko godina. To je isto kao da Titova država se poredi sa kraljevinom. To smo učili. Kako misliš da je to? Jeste poredili vi to? Pa jeste, smo imali u školi, proizvodimo toliko ovoga žitarica, a 39. toliko, pa svi se pozivaju na neku davnu prošlost. Znate sa čim se mi danas takmičimo? Sa tim takvima više ne, odavno ne. Mi se sada takmičimo sa sopstvenim najboljim rezultatima. E, godinama već, iz godine u godinu. I ako vidite na čemu insistira Aleksandar Vučić, kad slušate to malo pažljivije, insistira na tome da uvek moramo da budemo pre svega bolji od sopstvenih rezultata, naših najboljih rezultata do sada. Jer to nam je reper za dalje. Mi da se poredimo s ovima najgorim od najgorih, pa naravno da ne. Samo pokazujemo, kad pričamo o rezultatima, šta je bilo njihovo, a šta radimo danas. Čisto da to ljudi imaju u vidu i da se ne zaboravi. A mi danas pokušavamo svake godine da budemo bolji nego prethodne. Pa jeste videli šta je jedna od važnih vesti juče i o tome je govorio predsjednik Srbije. Ljudi, činjenica da smo i u ovakoj teškoj godini... Strane investicije. Strane investicije podigli još više. Neverovatna stvar. Ali to je ono za što mi radimo sad. I na osnovu toga mi zaključujemo jesmo li još odmakli, jesmo li još napredovali. Ajmo sada, da li će ih biti tih stranih investicija... Ako se ne uvedu sankcije Rusiji, znači, ne pričamo o tome, nego o Borkovoj rezoluciji. Predlogu rezolucije. Znači, pa to završili. Pitao si već za Borkovu rezoluciju. Pa to će oni na odboru za spoljne poslove valjda da raspravljaju. To će oni da valjda raspravljaju. On je rekao da će to da zakaže. On je obavestio na odboru, da. Nek odu narodni poslanici, nek pričaju o tome, nikakvih tu problema nema. Ali ovo je druga stvar. Hoće li to doći na plenum? Znači, to će prvo oni na odboru da raspravljaju. Ne znam kad. Znam da su pričali oko toga, poslali valjda tekst ministarstvu na mišljenje i kad im ministarstvo vrati mišljenje, oni će to, tako su bar meni saopštili, da raspravljaju na odboru. Ko je predsednik odbora? Znači, on planira da o tome raspravlja na odboru koji vodi. Inače, kad smo kod toga, zanimljiva stvar, jel se sećate kad je poslednji put, na primer, odbor za spoljne poslove vodilo opoziciju u Skupštini? Ili, ovaj broj odbora. Znam da obično opozicija vodi administrativni. A ovo nije nevažan odbor. Nije nevažan odbor. Kakvi nevažan? Kakvi nevažan? Znači, otimali su se oko toga ko će to da dobije, pa po nekoj logici stvari, jednak bude najveća opoziciona grupa. Ali obratite pažnju, pošto smo pričali o odnosima u Skupštini i ko je koliko užasan i ko je koliko divan. Mi smo počeli, ljudi, ovaj saziv, time što smo kao većina predložili opoziciji ti što vole sebe tako da zovu, a inače sve sam bivši režim kad pogledate. I levo i desno. I zeleni i žuti. Nisu trenutno na vlasti. Svi živi. Kako nije bivši režim, svi su bili u bivšem režimu. A mabre, opozicija onaj ko nije na vlasti. Svi bili ili deo vlasti ili od nje imali koristi. Svi. E sad, predložili im da vode 5 odbora u Narodnoj skupštini, što, ako gledate samo poslovnik i pravila koje su opet oni pisali. Oni pisali kad su bili vlast, niko nije bio dužan da im ponudi. Nema obaveze te vrste. I oni se tome nisu ni nadali. Nisu bili u stanju to da sakriju. Kaže, mi smo mislili, ponudit ćete nam možda jedan odbor, neki ili dva, da dobije neko iz opozicije. Mi došli i rekli, evo, hoćemo 5. Da uvodimo tu računa kao nekoj proporciji, vi 5 da dobijete svi zajedno, samo se dogovorite ko će šta. Dakle, to je pokazatelj da li mi hoćemo bolje odnose, da li mi hoćemo da se napravi neki duh parlamentarizma ili nećemo. A kako oni reaguju sa svoje strane na sve to, to je pitanje za njih. Dakle, od Borka zavisi kad se održati sjednica odbora. Tako je, znači oni to zakazuju i ostavljaju to. Ali na tog Borka on neće da nam dođe. A ovo zanima što će da se dešava s investicijama dalje u našoj zemlji. Ne, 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 ajde se držimo ovde oko te rezolucije. Jel očekujete da prođe na odboru pa da ide na plenum? Apsolutno, apsolutno ne očekujem da ono onako napisano može da prođe iz vrlo jednostavnog razloga što
to po svom sadržaju nema nikakvih dodirnih tačaka sa državnom politikom, onom koju sada vodimo. A je li stiglo do vas zvaničan zahtev da se dela opozicije, da se Borko smeni sa funkcije predsjednika odbora? A to su opet njihove međusobne igre i prepucavanja. Oni su to počeli bukvalno od prvog dana. Baš zbog te rezolucije? Ma zbog svega. Međusobno da se obračunavaju, da se tamo laktaju ko je među njima veći lider opozicije. I ko će tu sad da bude glavni kolo da vodi. Ali oni to rade od prvog dana. Evo sad, pitate me za te ljude konkretno. Kad smo mi rekli ima pravo opozicija, mi hoćemo to da podržimo na dva potpredsjednika. Šta su odmah uradili isto popodne? E, mi nećemo to, mi hoćemo sad nekog našeg. Jer nisu htjeli da gledaju ovaj deo, išli su zajedno na izbore svi. Dakle, bili Đuture na gomili i Đilasova partija, Jeremićeva partija i Demokratska stranka i Slobodni građani, svi živi. E, onda su se posvađali međusobno, dan posle izbora. I kažu, e, nećemo ovu najveću grupu. Jeste. Znači, sjećam se kako su to neki komentarisali kad se kaže tehnička koalicija. Pa dobro, ali imaju pravo sad, da imaju što više poslaničkih grupa. Odlično, samo su izgleda pokušali ljude da prevare pred izbore. Kad su govorili da su zajedni, da istu politiku vode. Onda počeli da se svađaju oko svega. Ali na prvo mesto oko kažem, toga ko je najveći, ko će da dobije funkciju i ko će gde da sedi. Dobro. Oko toga. I onda su rekli, e, nećemo sad te potpredsjednike, hoćemo mi nekog sedmog da izmislim. Dakle, počeli da se svađaju oko toga. Dan nakon toga, to se pretvorilo u svađu kome pripada prvo sedište u onom sektoru gde sedi opozicija. Jer tu valjda sedi lider. Pa se svađali međusobno, jedne druge psovali. Jeste videli da nismo mogli da počnemo sednicu o Kosovu i Metohiji? Videli. Znači, nije stiglo tog do vas da se smenjuje Borko. Te njihove međusobne svađe i prepucavanje. Opet on sa Borkom. Te njihove svađe i prepucavanje. Pazi, više smo pričali o Borku nego nekim važnim pitanjima. To zanima samo njih. Da li si ti svestan da je tu predložena... Svega sam svestan. A gospodin Orlić priča o stranim investicijama. Tako je. A nekako, možda je nategnuto, ima jedno veze s drugim. Ima. Aha, ima. Želim da pitam gospodina predsjednika... Pri kraju smo. Da pitam gospodina. Samo da pitam kratko. Evo, ne znam. Jel se planira... Evo, samo nešto. Svako jutro ovako ili... U svako jutro, gospodine predsjedniče. Bitno je. Zbog stranih investicija. Ne svako jutro, svako vikenda. Pa to neka kažu gledalci. Zbog stranih investicija, radnih mesta, prestanka odlaska mladih iz zemlje, bitno je ono što je potpisano u Berlinu. Ona tri sporazuma. Oni moraju da se ratifikuju. Što im je Kurti upropastio istog dana. Jeste. Izašao pred kamere i krenuo da priča gluposti i da neće nikad zajednicu srpskih opština i upropastio i vesti i sve. Kada će ti sporazumi da budu ratifikovani u Skupštini? Sve što se tiče međunarodnih sporazuma po proceduri vlada upućuje Narodnoj skupštini. Imali smo i sada neke važne sporazume, ticali su se i ovih investicija o kojima govorimo i projekata koje ćemo da radimo važnih infrastrukturnih sljedeće godine, ali i prijateljstva sa Mađarskom, na primjer, saradnje sa Španijom u financijama i ekonomiji. Dakle, svi sporazumi po proceduri, kad od vlade dođu u skupštini, onda mogu u dalju proceduru. Znači, odgovor je kad vlada pošalju u skupštini. Ono što je nama važno, to je da mi nastavimo da radimo za svoju zemlju, pre svega vodeći računa, baš onako kako je to i predsjednik Srbije definisao i kako lično vodi i kako je narod podržao. O našim vitalnim državnim i nacionalnim interesima. Da budemo mi za svoj narod pametni, da za njega radimo i da za njega nešto napravimo. A to da će svi drugi da imaju neke svoje interese i da će da pokušavaju da vrše pritisak na nas, to znamo i to očekujemo i to je njihovo pravo. Kao što je naše pravo da kažemo svaka čast, ali mi ćemo o svojoj kući da vodimo računa. I da vodimo nezavisnu, suverenu svoju politiku. Za to smo se izborili. Za to smo se izborili, kao što vidite, upravo takvu politiku vodimo. I da vam kažem, baš zahvaljujući činjenici da takvu politiku vodimo, mi sad imamo ove rezultate i uspehe da o njima pričamo. Da smo se mi ponašali kao oni neozbiljni, neodgovorni nekada u prošlosti, ništa od ovoga imali ne bismo kao što tad imali nismo. Ako je neku od važnih stvari država uspela da promeni sledeći politiku Aleksandra Vučića, to je što smo se izborili za to. Hvala. Da se borimo za sebe i da pravimo rezultate za našu decu. Gospodine predsjedniče, isteklo vam je vreme. Hvala vam puno na gostovanju. Nemamo više vremena, moramo da navijamo... Ne mogu ni po poslovniku da se javim više. Ne može. Moramo da navijamo sad po vestima. Moramo po vestima. Hvala vam još jednom veliko na pozivu i hvala vašim gledalcima na strpljenju. Hvala i vam.